Ok, ono su drugoj epizodi, tačnije u partu 2. I nadam se da niste dugo čekali da ovaj part izađe i čuo smo negdje malog zombija. Fucked up. Ok, ovdje ima neki zombie spawner, valjda. Očigledno, mislim. Dope, dope. Nice. Da mi je, a lano mi je dao carrot, ok. Ok, ok, sad sa skeletonom bi mi bilo bolje da sam poneo štit, ali znam da ništa ne ide tako. Nice, i ostalo mi je samo još 18 torčeva i delete ovaj mali ravin jeste super. Polako se već vraćam jer hoću da istražim i onaj drugi. Ne daj mi to, okej. Okay. Zombi, dođi, umri. Okej, okay. Nije sad, znam da čujete suviše zvukova i sad ću to lijepo da isključim. Nadam se da ih niste čuli previše, ali sad ih i ja čujem previše. I moram da odim i tu hitno, tako, nice, okej. Okay. Oh my god, koliko ovdje ima mobova, okej, okay, možda čak i crknem, okej, okay, polako. Oh, ušao je u svoju smrt. Ovo je više PvP epizoda. Ajde, begi, beži, nice, tako, i, oh, lapis, može. Okej, okay. Beži. Tako, nice, da li mi je tundra, da mi je i gravel, nice. Okej, okay. Sad imam desno to ja. Demoš da sam ovdje od gore došao, nadajmo se. Valjda, čekaj. Da mislim da sam odavde došao. Da li je to to? A da, jes, evo ga, tu je. Ok, sad mogu da izađem napolje i da vidim šta sam sve dobio. O, creeper, dođi, op. Oh my god. Da mi je lik mi je ladno srušio crafting. Okej, nema veze, napravit ću drugi, zato sam je ponovo wood. Okej, da vidimo sad. Sad ću napraviti blok, tačnije ovako ću sve ću sortirati, kako da kažem. To je to. Znači, ukupno sam dobio, sad ću vidim da li mogu da napravim stack od ovog. Tako, 40, da li mogu? Neću da pravim ako ne mogu. Tako, i to je to, dap. A napravit ću ovaj jedan slime blok, što da ne. I sad ćemo da si igramo malo, ajde ima. Dope, nice, okej. Okej, idemo sad dalje, tačnije idemo, beži, hoću da uzmem crafting. Idemo vamo, pa možda tamo, da li me zezaš, pa možda tamo nešto na, fail strana. Okej, ne ves, evo ja ću ovako sve to boostati malo. Okej, idemo sad ovdje pa ću vidjeti da li ću ovdje nešto fucking naći. Okej ljudi, ja me ovdje, bukvalno sam kopao tamo gore. I istrošio sam sve torčeve skoro, ali imam još kolo opušteno i našao sam ovdje ovo, ali ja stvarno ne znam, fuck. Stvarno ne znam kako ću da odem gore, mislim da je ovo neki samo lava pool, pošto čujem samo lavu, ali evo ne znam, o, ravin, nice, ravin, okej. Okay. Imamo ovako i nadam se da će ovdje sad naći diamonde, samo da ovako vidim. Ne znam stvarno. Ne znam stvarno gdje da gledam, okej. Okay. Nije sad, ovo ne znam stvarno da li ima smisla da prosto tražim ovdje, jer, eto ne znam prosto, samo da stavim ovdje oko torč i, ajde stavit ću ovako, da čisto imam, ajde daj mi 16, tako, sad imam stack. Ne znam stvarno da li mi treba ovoliko lapisa, ali ajde uzet ću, ipak ću sad kad odem gore da napravim enchanting table, jer treba će mi prosto. Tako, ajde još malo. To je to. Sad sam sve, ne ima tu još malo, sve sam samo skoro popunio obsidijanom, ali ću ovdje ovako prvo da zatvorim. Tako, i sad mi više valjda neće smetati ova voda. Ali tamo ima još voda koja će mi smetati i evo ovo mi nema smisla. Koji djavo trava pod zemljom u sred ravina, okej. Okej, ali odatle čujem i zombije, tako ću ovako postaviti, da evo ga tu zombi, ali umri, nice, to je to. Ne, oh my god, leteći creeper. Lik mi je razneo ovaj tu.
redstone, da. Idim sad, gdje bih mogao da idem? Evo, na primjer, ovdje. Sad kad iskopam ovo, bukvalno mi u stvari ni ne trebaju diamond, iskreno. Imam 8, kad istračim 2, ostaće mi 6 i moću da napravim... Pa možda napravim još 2 pika ili još jedan sword, znači mogu 3 sword, da mogu šta god bukvalno da napravim od alata, mogu čak i neki piece armora, ali to piece armora mi ne treba jer ću enchantati iron na neki super jak. O! Bra! Nisam ni skonto diamonde, ajde, okej, okej. Ajde, stavit ću ovdje ovako, tako. I da li me zadaš, okej, nije samo jedan, može, jedan, dva. Okej, idemo, 3. 4, 5, okej, five vein, dobro je. Dobro, sad imam dosta više irona, okej, irona, bravo. Diamonda, okej, sad imam 5 diamonda, super. Evo, našli smo i diamonde, konačno, ono. Umri. Okej, nice, ovdje je sad neki, ajde da vas dropam sve, okej. Ovo je suviše easy za mene, jer ja sam ipak pro. Kojim niko ne može ništa, okej, idemo sad, idemo sad. Da, ljudi, za ovako neke smorne epizode, makar po meni, pišite mi neke, na primjer, teme, na primjer, nešto, neću da kažem nešto, kao, čak sad im, kuda sam ja ovdje došao? Ja mislim da je to negdje ovdje, da, evo ga, tu je. Ovdje u ovom ravinu bukvalno nema ništa, našao sam samo 5 diamonda i malo golda nešto, ali... To nije ravin. Ravin je kada dobiješ milijardu stvari, onako dobrih. I to, ali okej. Nije bitno. Mislim da ću... Okej, ček. Oh, what? A, glup si. Umri. Jedan, dva, end. Okej, meni polako prestaje hrana, ja sam srećno podneo ove kerote, inače bi crko sad. Ili... Nešto me sad ovdje privlači da dođem, ne znam stvarno zašto. Možda bi bilo dobro da ovdje dođem, ne znam. Šta vi kažete? Ajde, oću. Samo da uradim sve ovdje. Da ima. Možda, gold, znao sam da ima nešto dobro. Mislim, gold ono dobro. Ja imam 29 levela, tako da... To bi bilo... sad ću da iskopam malo ovog tu... Kovola pa bi možda i dobio, pa ću možda i dobiti 30. Okej, nisam dobio 30 level, ali ajde, okej, nema veze. Sad vidim samo šta ovdje još ima, ajde iskopat ću ovdje još malo ovog irona. Čisto ako mi bude trebalo, ipak imam sada već stack i 40, tako da... Mislim da je ovo sasvim dovoljno, tako da sad ću ovdje da izađem iz ovog ravina. Jer mi više ništa bukvalno ne treba. I otići ću do gore i završiti epizodu. Eto, idemo gore. Okej, ajme gore. A gdje imamo sad? Noć je sad ovdje i ja ne znam kako ću se poprem. Nemam bukvalno sa čim da se poprem, ajde probat ću tamo je nekako ima najviše mjesta, tačnije najmanje moram da se penjem. Imati dovoljno, a dobro, i imat ću super, okej. Okej, da, daj mi to da mi ne treba, da to mi treba, tačnije. I da, to je to od ovog ravina. Gdje imam sad, sad ću lijepo da se vratim kuće jer... Od bukvalno nemam više šta da tražim. Okej, to je to. Idem sad. Ovdje imam previše stvari i sad ću svaki ovaj ugalj da uzmem odavde. Prvo ovaj ceo stek, ovaj ceo stek, da ovo tu. I ostane mi tačno 4, okej, nema veze. I sad ću ovo lepo izdijeliti da sve lepo dođe. I da stavi da se peče i da se do sljedeće epizode sve lepo ispeče. I tako, to je to. Sad sam stavio da se peče, tako da... Da! Eto ljudi, to od epizode. Ako ste željeli, lajkujte je, podijelite je i... To od mene. Ćao!